Nastavljamo dalje sa emisijom za Beograd. U gostima mi je neko ko privlači zaista mnogo pažnje, neko ko iza sebe ima onako mnogo pozitivnih komentara, mnogo obožavala se i poštovala se njegovog rada. Stefan Koković danas sa mnom, dobar dan, dobro mi došao, da sam te najavila na početku emisije, pomenula sam te u sredini negde i evo, konačno kod nas u studiju. Kako si, Stefan? Dobro, umoran sam. Live program, tako da oprostite. Ali u suštini sam stvarno super. Neke divne stvari mi se dešavaju. Pun sam tako neke super pozitivne energije i taj umor se trudim da nekako stavim po strani i da se posvetim tim lepim stvarima. Pa dobro, lepo rečeno, a bar lepo zvuči, znaš. Eto, lepo zvuči. U praksi manje više, ali kao lepo zvuči, to je okej. Ja ne znam da si slačeš sa mnom, samo da podelimo, da obradujemo gledalce. Može jedna knjiga, ovako javljaju mi iz režije. Dakle, 011-250485, Grad duhova, svetski bestseller, thriller koji oduzima dah. To je ta knjiga koju poklanjaju naši prijatelji iz knjižare Vulkan. Ja se nadam da ćemo imati prilike i da je vidimo. Javite nam se na naš broj telefona 011-265-0485. Pogodite ko je glumica koja se nalazi na slici. Eto, poklanjamo vam ovu knjigu. Sad možemo da nastavimo našu priču. Stefane, prati mi tvoj Facebook profil, prati mi to koliko se piše o tebi, šta se sve dešava i komentarisali smo malo čas pre nego što se kamere uključile. Stvarno te mnogo ljudi voli. Ali stvarno je tako? Pa jeste. Jeste očekivao? Ne znam. Pa nisam. Sad će biti kao sam lažno skroman, ali ja stvarno jesam takav. Ne znam, meni su to predivne stvari i veliko, najveće hvala stvarno svima koji me prati, koji pišu tako divne stvari i koji mi ostavljaju poruke i crteže i ne znam, majice sa mojim imenom, ja ne znam šta više, nisam doživio, nisam vidio za ovih par meseci. Pratim redovno sve što rade, pravim kolaže onako kao tih fotografija koje mi pošalju, pa ja kačem na svoje profile da prosto budu svesni da sam primetio i da gledam i tweetujem stalno s njima i za to su mi zahvalni, Bog zna koliko, ali ja nekako sam navikao da to radim i mislim da je to jedan super način komunikacije sa svim ti ljudima koji, kažem, kao što si ti rekla, poštuju i cene to što ja radim i što se trudim da radim, tako da... I veliki pozdrav za Makedoniju, je li tako? Veliki pozdrav za Makedoniju, evo ovako jedna srcolence Makedoncima. Najveće moguće, zato što je došlo do mene informacije da mi je najveća fan baza u Makedoniji, što je super i neočekivano. Kako nije? Nisam nikad bio u Makedoniji i evo sada zvanično da saopštim da dolazim vrlo brzo, narednih, ja mislim, mesec dana ću se sigurno pojaviti u nekom momentu i čak ću imati neki nastup tamo, tako da eto. Biće dobro. Stefan, imamo samo nekog na telefonskoj vezi. Dobar dan, želimo kome? Dobar dan, Tamara, ovde je Tamara. Dobar dan, Tamara, drago mi je. I meni je drago. Evo, redovno pratim vašu emisiju, kao i obično, sa svojom porodicom i super ste, stvarno, zanimljivi gosti, lepi, a i vi ste lepi kao i obično. Hvala najlepše. Hoćemo da pogodimo kako se zove glumica sa slike? Naravno, Lena Bogdanović, ali vi ste to onako dobro uradili, da se ne vidi, da se malo vidi, ali vrlo interesantno. Pa malo, da. Ali vi ste, Tamara, pogodili. Grad duhova, ja bih rekla, knjiga za sinove, a možda i za mamu, zašto da ne? Može. Hvala vam, Tamara, ostanite uz nas do samog kraja današnje emisije. Hvala još jednom. Stefan, da nastavimo našu priču. Eto, pozdrav za Lenu Bogdanović, moju dragu prijateljicu. Ja, da, družite se. Da. Lepo. Novi singl se sprema i pričali smo da ili će to da bude nešto zaista dobro ili ga neće biti. Tako si mi rekao. Tako je, tim rečima i to potvrđujemo ovom prilikom. Kao ovo najekskluzivnije sad što govorim, tako da imaš priliku da prva to čuješ. Spremam singl, trenutno sam u procesu preslišavanja demo snimaka. I zaista imam, mislim, ja ne znam, veliku podršku mojih dragih prijatelja Ane Štajdohar i Nikole Demonje. Pozdravljam ih zaista mnogo. Ja ih pozdravljam, moji dragi gosti. Ja mislim da vrapci znaju na grani koliko se mi družimo i koliko su mi dragi. I zaista, eto, kažem, sad radimo na tome. Tačnije, ja radim na tome i slušam te snimke i hoću da napravim nešto što će zaista biti, eto, ovako, kao poklon svim ti ljudima koji me prate. I mislim da ću uspeti u tome da ih razonodim, pošto je pesma brza i bit će vrlo vesela. Ima neki R&B onako prizvuk, neće imati ni najmanju primesu folka. Tako da baš onako pop, R&B, možda čak i malo nekog house prizvuka. Pa lepo. Zaista zanimljivo. Da, zanimljivo i kada budem izbacio taj single, odmah uz njega će da ide spot.
pošto još jedna stvar, ne bih želeo da ovog puta izbacim bilo šta, a da nije propraćeno spotom, i dok to ne budem zaista realizovao kako treba, pošto me stalno na Twitteru pitaju a kada će, ne znam, zato što to je zaista jedna velika akcija oko sponzorstva i svega. Veliki pozdrav i njima. I ovim budućima i onima. I budućima, da. Moj broj telefona ćete dobiti, zovite redakciju. Da, bez ovoga. Ne može se seče ništa. Ne može, uživo, ode. Dobro, šalu na stranu. Hoću da zaista odradim to kako treba i da izgleda svetski. Eto. Dobro, ja mislim da kada su u pitanju Ana, Nikola i ti, ovako koliko vas poznajem, bar iz studija, mislim da su se poklopile te energije i da će to da bude onako jedna baš dobra priča. Pa ja se nadam, eto. Sad to neće biti duet, niti bilo šta. Oni prosto su tu mi pomogli, mi kaže, ovo je dobro, ovo nije dobro, poslušaj ovo, poslušaj ono. Ana tu stalno za nove teme. Kaže, nemaš pojma, kako to sad? Ovo ti je mnogo bolje. Evo, ovo si ti. Ja rekao, dobro, pošto znaš bolje od mene. Šta sam ja? Što najgore zna u nekim momentima često. Pa to, dobro, to obično tako ide. Obično neki drugi ljudi... Pa da, priznajem. I to je važno. Gledali smo te malo u Emininom spotu, ovom najnovijem. Ja sam htjela da ga pustimo, rekao ne, čekat ću da mi Stefan dođe sa svojim spotom kad bude bio, eto, ali dobro, jedno zanimljivo iskustvo. Pa jeste. Mislim, meni je, nisam osoba koja statira po spotovima. Da. Jesam to radio, pojavio sam s Aninom spotu u mraku, ali to je nekako očekivano. Bilo je interesantno. Bilo je interesantno, mislim, u suštini to je bilo u jeku X Faktora, tačnije naše grupe tadašnje, nas šestorice. I eto, tu su se pojavili Aleksa, Lukijan i ja, bilo je onako vrlo zanimljivo, spot je zaista fantastičan, Emina je sjajna, tako da eto. Sve najbolje. Si pratio sinoć X Faktor? Ja jesam. Jesam. I? Pa ne, znaš kako, iskreno ne stignem sada da gledam baš svaki put. Podržavam svoje dragi prijatelje iz grupe, stvarno, zaista svake nedelje, i evo, veliki pozdrav za sve koji su trenutno tamo i takmiče se, i za Aleksu i Lukijana i Harise. Ja stvarno gledam što je češće moguće i podržavam ih i šaljem poruke i kačem po društvenim mrežama i tako dalje. Moram priznati da jesam donekle bio iznenađen sinoćnim rezultatima, iz prostog razloga što su mi takođe dragi prijateljice u grupi For You. One su inače bile moji favoriti večeri, ja sam to napisao na Twitteru, iako, ponavljam, podržavam uvek svoju grupu. Tako da, onako, baš sam se našao nekako između dve vatre, nisam znao kud da idem i šta da mislim, ali... Ugasiš profil i mirno ti glava. Ugasim profil i nemam sat vremena, bar dok se ne stišaju strasti. Zato nisam hteo ništa komentarišem, ostavio sam poruku podrške i na Twitteru i na Facebooku za grupu For You i za Lanu i celu, naravno, ekipicu žensku. Tako da, eto, ne znam, mislim, u suštini trudim se stvarno da budem što više neutralan, jer ne bih želeo neki gnev ljudi koji trenutno prati X Faktor da navučem na sebe. Svoje mišljenje zaista držim onako za sebe iz prostog razloga što sam bio deo te priče i donekle ja sam i dalje, jer to će potrajati, ja sigurno, na narednom periodu. Tako da, kao, eto, trudim se da budem suzdržana, ali moja podrška svima, ali imam favorite. Sinoć je to bila grupa For You, moram da priznam. Nažalost. Dobro, evo, kada već govorimo o podršci, tu si da podržiš i jednu onako dobru humanitarnu priču. Evo, hoćeš ja da to... Može, da, pa trudim se uvek da zaista humanitarne akcije podržim maksimalno. Evo sad da kažem jednu stvar, da se ja pitam, ja bih to radio bez kamera i prosto za svoju dušu kao što sam radio do sada, ali s obzirom da je ovo jedan drugačiji povod i da su mene ljudi prosto kontaktirali x puta preko Facebooka, baš zbog te neke žiže da bi ljudi prosto obratili pažnju na to šta se dešava. Meni je drago da ću se pojaviti na par humanitarnih nastupa i da prosto ću biti u prilici da nekome pomognem ili bar malo da otvorim oči ljudima i koliko je to moguće doprinesem. Evo, 9. februara u Ovči, je li tako, za Malog Vuka, jedan humanitarni nastup, i 18. februara u Smederevu za Malu Janju. Mala Janja ima tumor na hipofiziji i Vuk boluje od cerebralne paralize, tako da pozovemo sve one koji su voljni. Da, evo, ja apelujem stvarno svima, to je, mislim, karte su stvarno simbolična cena, tipa 200 dinara je, da kogod bude u mogućnosti, kogod bude u blizini, da prosto, eto, dođe, ja dolazim da, kažem, eto, podržim i da se družim sa svim ljudima koji budu tamo.
da se, eto, maksimalno angažujemo i da podržimo i da pomognemo svi zajedno. Stefane, ovako meni ostaje da ti poželim sve najbolje u daljem radu, da sve ispadne onako kako si zamislio. Ja verujem da hoće, imaš tu tako neku energiju. Samo čekaš kad će da se dogode te neke prave stvari. Možda samo se ugase kamera, ajde odjavim emisiju pa ćemo zajedno. Ajde, džuskanje posle. Može, da. Hvala još jednom.